Dobro nam došli prvačići mali, škola vas ova sa radošću prima. Vi ste nam sada najmiliji đaci, naša nova nada. Dobrodošli svima. Sada će vas pozdraviti direktor škole Milan Pašić. Dobrodošli naši dragi prvaci. Dobrodošli u osnovnu školu Ivo Andrić. Vi ste naša 36. generacija. Želimo vam puno uspjeha i sreće. Dragi roditelji, vama želim puno uspjeha sa novim prvacima. Drago nam je što ste nam ukazali povjerenje, iako znamo da su neki od vas bili đaci naše škole. Danas ćete vidjeti predstavu koju su pripremili vaši drugari trećih i 5. razreda. Sada bih vam predstavio našeg psihologa Jelenu Medarević koji ste upoznali na testiranju i našeg novog pedagoga Mariju Stanić. Molim jedan aplauz za njih. Prije nego što počne ova naša predstava, ja bih citirao čika Branka Radičevića. Od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. Nadam se da će biti i vama kao što je bilo i nama odraslima. Srećno! Čast vam svaka. Svi smo jedva dočekali svakog od vas kao pravog đaka. U školi te znanje čeka, učitelj i društvo novo. Sve je kao bajka neka, prva ljubav, prvo slovo.
jedno prijatno mesto, gde stičeš društvo, ljubav i znanje. Od sada u nju ići ćeš često, đak si od danas, to ti je zvanje. Nisi hteo biti sam, nisi htela biti sama. Biti sam je zbilja blam, milo nam je što si s nama. Svet je širok, put je dug, pred najlepšim stojiš dobom. Škola tvoj je drug, milo nam je što smo s tobom. Jučer sam bila dete, što mutkama kitke plete, što ujak u vrke sunče, ali to je bilo juče. Što ujak u vrke sunče, ali to je bilo juče. Molim one ujke teče, molim sline da ne teče. Ne znaju da dani lete, više nisam malo dete. Neću zvečku, daću ruku nekom dečku. Šetat ćemo širom sveta i to ne smeta im smeta. Svi mi kažu sram te bilo, što nećeš u naše krilo. Budi opet naše luče, neka bude kao juče. Budi opet naše luče, neka bude kao juče. Molim one ujke teče, molim sline da ne leče. Ne znaju te dani lete, više nisam malo dete. Neću lutku, neću zvečku, daću ruku nekom dečku. Šetat ćemo širom sveta i to ne smeta im smeta. Molim one ujke teče, molim sline da ne leče. Ne znaju te dani lete, više nisam malo dete. Neću lutku, neću zvečku, daću ruku nekom dečku. Šetat ćemo širom sveta i to ne smeta im smeta. Šetat ćemo širom sveta
sve bude igri slično, nekoj priči što se voli. Zar to nije fantastično, biti prvi put u školi? Aber der Nilsson. Die macht, was ihr gefällt. Die macht, was ihr gefällt. Zweimal einer 4, wie wild und einmal 9. Ich mach mir Welt, wie diesen Nagelfeld. Einmal einer 6, wie du würdest von mir lernen. Alle groß und klein, alle lade ich zu mir ein. Die macht, was ihr gefällt. Die macht, was ihr gefällt. Ich hab ein Haus, ein buntes Haus, ein Äffchen und ein Pferd. Ich schaue mal zum Fenster raus. Ich hab ein Haus, ein Äffchen und ein Pferd. Und jeder, der uns mag, mit Wunder einmal eins gelehrt. Ich heiße Pipilotta, Victualia, Dina, Schokominster, Ephraim's Tochter, Langstrumpf.
naši prvaci, molimo vas za jedan veliki aplauz za vaše učiteljice. Prvo 1, Jelena Ćirić. Prvo 2, Mirjana Jovanović. Prvo 3, Maja Gerasimović. Prvo 4, Katarina Gacin. Prvo 5, Jasmina Milićević. I učiteljice iz produženog boravka Sanja Dimić, Jelena Pantić, Dragana Stevanović. Dobar dan. Dobro nam došli. Samo ću vas prvo upoznati sa procedurom koja će se sada odviti. Učitelj svakog odeljenja će prozivati redom svakog đaka. Kako koga prozovemo, staje za svoju učiteljicu. Nakon toga, kada se završi jedno odeljenje, odlazi sa učiteljicom u učionicu. Roditelji takođe idu, ali čekaju decu ispred učionice. Ja ću sada prozvati moje prvo jedno. Sava Sretenović. Gde nam je Sava?